Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Kao što slijepo u našem naslovu ovog videa, pravimo cool. Prije svega opalite taj jedan veliki like, subscribe i share i u opisu linka imat ćete komšin kanal. I prvo da vam se zahvalim za 239 subscribera. Hvalim jedan samo do 240, mene sam 300. Prije svega moram otići prespavat. Što se ovdje ovako ubio? Ovo ću ovdje srušiti. Sad ne znam tačno koliko da budi. 1, 3, 1, 2, 3. Uvam, treba moći. Po još kamena. Uglavnom, ovo će malo duže opet potraviti dok skupim kamena, pa se do tad vidim. Ljudi, da vidite što mi se sad upravo bilo desilo. Ja kopam kamen i vidite na što sam naletio. Još metala. Što je super. Ima jugna. Inače, ljudi, napišite u komentarima ako hoćete da snimam ratnu igricu na PlayStation 2 i neke igrice na PlayStation 3. Samo napišite u komentarima. Koliko mi kram. Ček, zar ja nemam još jedan? Ne ima. Kako to će nastaviti? Šta, već opet pada noć. O ne, ne, ne. Čekaj, ja sam smotan, idem. Tamo, kad mogu ljude postaviti. I sam napravim kameni kramp. Dva. Če sasvim biti dovolj. Deset kamena. Dobro. Sad ćemo ovaj vode ovako. Kao blok. Vidimo se kad nakupim stack. I evo ga ljudi. Kao što vidite, skupili smo stack kamena. Aha, nisam još neću upao. Sad ću prvo otići. Kao da ublježim prvim blokoma. Gdje će kao biti ta velika kula. I tako to. Po dva bloka. Jedan. Dva.
Что это? Три. Sad ne znam kako će ovo ispast. Vam se ne sviđa oblik ove građevni. Tako da ću ovo srušit. I ovo ću stati ovod, evako. Sad makar izgleda isti oblik. Pardon. Tu će biti kao naj... Isti ulaz. I sad valja opet ići po kamen. Oču ste kamena, kako bi se reklo, džapi. Sad ne znam, poče kao bit od drveta obično. Vidim, nastav kopat ovdje. Jedan kamen mjesto toga. Tu. Ljudi, napišite mi šta mogu napraviti u ovoj ude ovako kao prostoriji. Mogu bi isto napraviti neki kao chest room i tako nešto. Već 33, vidimo se opet kad skupim pin, ajde neću stvari. Već sad ću već, sad sam to već skupio. Ajde do kraja ćemo ovako srušiti. Deset kamen. Tamam. Evo uću sad, a ne mogu još.
poće biti od ovoga. Tu i idemo prespavati. Daćeš mi i tu. 1, 2, 3. Tu. Joj, sam okružen svojim. Tu i tu. Ja mislim da je bilo tu, tu. Sad trebam samo otići po ona drva. I onda da napravim prvi pot, onda vidim koliko treba kao za drugi, tak tu. Dva, tri, četiri. Sad pretvori sam u daske. Turbočistek. Sad ću ovo još da pretvorim. Jedno mi treba, treba. Evo ovo ću srušiti, bit će to 64. Eto. I već 14 minuta traje video. Inače napišite kako vam se čini za sve što sam napravio. E, ovo mi se ne sviđa. Primijetio sam grešku. Previše ovdje široki zid i tako to.
Jedan i dva. Izvinjam se zbog ovog. Morat ću otići popet bolje ovako da vidim. Dobro. A tam ispade 3, a vam 2. Znači to treba napraviti. Vidimo se kad prepravim ovo. I evo ga ljudi, kao što vidim. I evo me opet ljudi. Svijem se bio neki mali problemčić. Uglavnom sad ne znam koliko ovo da bude visini. Ne, ne, ne. Previsoko. 1, 2. 4, 5, 6. Tri sa tri, eto, tako. Ne može to tako. Ovako. Sad će trebati tu. Ne, tako. Ovako. I. Imam prvo sam prespavat. Izvinjala se zbog ovoga. Znači još toliko drveta i trebam još za vilka. Cool. Tamo sam još glada. Jed, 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 jed. Vidimo se kad zakupim još drveta ovoga. I evo ga ljudi, kao što vidite, zakupio sam još stek kamena. Pa ću onda morat uzeti još onog. Sad ne znam kako bi kao pravio krov. Da li još kao od drveta i tako tu. Ne znam, već još. Zavisi koliko mi ostane samo ovog drveta pa onda.
Tako. Sad bi ja tu trebao tako malo ograditi, tako tu. Jedan, dva. Uglavnom sad će mi trebat crafting table, a on je tu i ovo. Vesela, pa imao sam već. Lajta. Izvinjavam se zbog ovog. Uca srušt. I vidimo se opet kad zakupim stek kamena. I evo me ljudi natrag. Zakupio sam stek kamena. 1, 2. Ne. Vidite koliko sam srušio da mi je kramp čak pri kraju. E, sada. Nima puno ni drveta. Tu je već malo loše. Morat ću napraviti još ove stepence. Eto, makar 6. Znači morat ću ići i po drva. Vidimo se opet i kad zakupim drva. I evo me ljudi, kao što vidite, ošao sam bio i po drva. I evo me nazad. Dakle, meni će sad sve trvat samo stepenice. 40. Mislim da će to biti malo. Al, provjerit ćemo. Dakle, tu će biti problemčić. Ali uspio sam ga riješiti.
ću ovdje. Tu. Tako. Tako. Sad ću morat oći samo prespavat. Će mi biti u video, bog te. Izvinjava se za poč. Stvarno se izvinjavam zbog ovog. U stvari šta će ovako, ovo. Tu istavljam ovaj krov. Tačno će i centar. Tu. Tako. A nema više drveta.